Znaš šta, ti si bolesan još uvek. Samo za 4 dana odmaraš, jel znaš? I onda, posle 4 dana ideš u školu. Stvarno, znaš šta, prehlađen si. Evo ti, ovo će ti pomoći. Sad onda idi brzo u krevet. Idem ja malo da gledam nešto. Idem ja bilo šta da nešto gledam. Ko mi je natjerao da nešto gledam? Tata! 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 Jeste vidio šta je meni bilo? Šta se desilo? Boginje! A jaoj ne. Mislim da imaš boginje. Sad, treba kao prvo da ideš na kupanje. Na kupanje? Da ideš na kupanje. Hajde. Hajde. Brzo, brzo, moramo sad da idemo da se kupamo, znaš. Eto. Sad idi. Ne može ti ništa naškoditi. Ne grebi se, Maks, rebu. Kupka ti je spremna. Eto, sad peškice će biti još lako. Ali kad se grebeš, peškice će biti još gore. Da, da, vidjet ćeš. I sad je vreme da ti ideš na spavanje. Dobro. I da proverim šta je s tvojim plišanim igračkom. E, vidi, ponela sam svog medveda. Mogu da stavim i sebi tačkice. Vidi, sad je još bolja. I znaš šta, sad treba na spavanje. U redu. Vidi, moje tačkice su još nestale, ali dobro. I hoćeš li se još malo kupati? Sad ću malo ovdje malo, hoćeš igrice? Ne. Ali šta hoćeš sad za danas da radiš? Imam ja doručak za sebe, znači, za doručak imam cornflakes. Dobro. A ja nemam ništa za doručak. Čovječ.
Znam da sam ga izvlačio, ali evo tvoj najbolji cornflakes. Ovo se jako zaledilo, pa je istekao rok. Ja ovo neću da jedem. Ali što nećeš? Fuj! Šta? Cornflake da bacaš? Znači, kupi mi drugi cornflakes. Nemam je, sve si ih pojeo. Ali moram da nađem neku ko je drugi pojeo. E tu je, u destinaciji. Sad idemo tačno do njega, da li on sakrio neke fordere. Ili možda je sad imao neke boginje. Dobro. Vidi, sad su mi nestale. I dobro. Samo da proverimo Artudita, jel ima sad neki bolest ovde. Da li je ovdje? A jesi tu bio? O ne! Pa bio je ovdje malo pre. Znam da je pojio sve konfliktove. Boginje još ima. Čekaj. A tu idi tu. Zašto si bio prehladen? Ja! O, baš meni nije trebalo da se desi. Ja volim konflikt za doručak, ali ne ide baš tako. Ja volim čokoladno mleko. I još uvek. U redu. Sad ćeš biti spreman na broj 2. Znaš, plan 2, kao trebaš da daš folder i da se iscepa na drugi način. U pravom stanju. Ja sam prehlađen. Dobro, Artudi. Ja sam prehlađen. Dobro, svi ćete dobiti tinte, ali ako pojedete sve konfleksove, upit ću im još. U redu. Samo neće niko da nas pojede. I da, Tripio, ja hoću da malo pojedem još konfleksova, ostaje još samo još malo. U redu, kupit ću vam još. Zato ja ne idem. Ja sam prehlađen. Dobro, sad ostani sa nekim drugim. Sad ostani sa najmlađim bratom. Ne znaš. Da, ostanem sa najmlađim bratom. Da. E, to ti sad i sa naspavanje. Kupit ćemo njemu lek. Oj, nećemo Artudi tu ja, nego ćemo samo ja da kupim. Vidimo se. Joj, kako je vruće. Malo da pošaljemo tinte da bi osvežali. Ali znaš šta, nemoj da koristiš neke tinte. Jer ćeš da imaš štine. Dobro. Koristit ću samo na broj 2. Ili na broj 3. Zove se plan broj B. Ok, ja kažem plan broj 3 ili plan broj 4.
puti o amo. Eto, treba kao da pošaljemo svaki print od njih. Ali kad treba moramo da skupimo što više foldera da ne imamo štine kada su različiti od ostalih. U redu, ako ne moramo da nađemo, ali samo znam, ja mogu da jedem ribe bez droida ili... Aj možeš slobodno da kažeš bilo šta, ne moraš samo ono neke psoke, ali poslaćemo im poruke kada bi dođu i neće imati štine. Moram da idem u moju kancelariju. Oj, ovdje ima tamo WC. Šta? Ne osjećaš se dobro? Izgleda da verovatno sam izbacio govno, ali mi ne treba. Tek je ovako hladno. Čekaj. I zašto još imam takve tačkice? Pa sad treba kao treba da se kupaš. Kupanje, u redu. Čekaj da vidim da li ima nekih foldera ovdje. Dakle, ako idemo na ovaj... Čekaj. Ne taj, znači ne ta ovaj... Ne, nećemo da uđemo u taj password, nego ćemo da idemo u network neighbor, oj, neighbor, da vidimo sve passworde i foldere. Klikni ovaj link! A ne, recrollovan sam. Ovo je bio prvi troll na internetu. Čekaj samo da vidim da li ima network neighbor 2. Ok, treba da kliknemo ovo. Šta onda? A, treba da čitamo sve foldere ovdje. Dobro. Sad radi. Ok. Password 1, password 2, password 3, password 4 i tako je. Uspomenenje kamiona, uspon, zagorevanje, toplota, gorivo, voda. E. Nevidljiva tinta. To sam ja htio da dobijem. Hajde da ga ištampamo. U redu. Gdje onda je moj print kope? A, ovdje. Eto, sad sam ga ištampao. Šta još treba? Hoću vidjeti sad. Treba da stavim ovdje negdje. Stavi bilo gdje, pa ćeš da vidiš. Nadam se treba ovdje kao da uzmemo tu sliku, da polažemo preko network neighbor. Sad, ako kliknemo ovo dugme, to bi trebalo da pravi. A ček, šta je ovo? Folded lens. To je objekat. Znači, to je objekat nevidljiva tinta. U redu. Sad kao treba da dobijemo uvori. Eto, nevidljiva tinta. Najnovija, najbolja. Nadam se da ovdje pišu neke tinte ovdje. Kakve tinte? Ovdje piše S42 unutra. Ok, nema veze. Ali ako ti imaš boginje... Halo, tata. Halo. Samo ću da ti odnesem jednu stvar. Šta? Mekić. Mekić? E, u redu, vidimo sve. Znam da sam se prehladio, ali tinta nije meni pomogla. Spasila. U redu, u redu. Znači ću passworde u ovom dugmetu. Ako kliknemo tu dugme, to bi trebalo da napravi. A čekaj. Ta-da-da. Nisam rekao za glupe švake. U redu, sljedeći. U network neighbor 3. Ok, ajde to da kliknemo. Isto, čekaj. Isto recrawl. Oj, sveću, kakva glupost. Ko je ovdje trollovao? Pa, znam da si recrawlovan, ali treba da
da nađeš network neighbor 4. A nadam se svako ovdje ima network neighbor. Ako pritisamo network neighbor 4, vidjet ćemo sve passworde ovdje. Redi. 6 6 3 2 8 8 9 4 0 0 1 1 2 2 5 8 4 3 8 4 5 4 u što to piše? Mini bar. Što to piše ovdje? Mini bar door daddy 3. Kakav je to tvoj 3? Ne, znači tvoj 3 je. Hajde sad da iskopiramo tinte. Kao ovdje treba da uđemo ovdje. Da kliknemo ovdje dugme. Što neće? Pa prestani da stiskaš ovo dugme. Okej. Samo da progledamo gdje se ovdje pali. Nadam se ovdje ima network neighbor 5 i network neighbor 6. Gledaj, ajde da uđemo u ta oba. Zamisli. Opet glupi! Nemoj da se smeš. Pogledaj, znači, ja sam kliknuo ovdje video i skočio mi je Nikro. Network neighbor 6. Opet isto! Kakva glupost, šta je ovo napravio? A ne znam, Rick Roll je to uspeo da napravio, ali ništa me ne razume, totalno mi ništa ne razume. Halo, tata. E, znači ja sam Rick Rollovan, sjećaš se? Ovo meni prvi internet koji mi ne radi. Sad sam kliknuo link i ne radi. Ja ću da probam network neighbor 7 pa onda 8. Gdje se ovdje pali? A, na ovo dugme. Našao sam oba u redu. Network neighbor 9. U redu, sad ćemo da nađemo sva 3. U redu. Ovo je, našao sam passworde. 5, 5, 4, 3. U redu, sad kao treba da ukucamo naš kod. 5, 5, 4, 3. 5, 5, 4, 3. Radilo je! Sigurno možda je to tačno. Sljedeći ovaj. Iskopana tinta. Da uslikamo ovo. I sad kao treba da stavim u onaj print kope. Da se vidi u boji. Okej, kao treba ovdje kao da lensujemo, da povežemo preko interneta i da kliknemo ovo dugme. Iskopana tinta, ma to mi reci. Sad kao ovdje treba da ukucam ovdje šifru. Iskopana tinta, razumeo sam. Dve su sada dobre. I idem ja do WC-a. U redu. Moram ja ovdje da dohvatim sapun. Čekaj. Ali nemoj! Imat ćeš štine, imat će te neko da eksplodira. O ne! Moja iskopana tinta! Znam da se sad papir podeli na dva dela. A, ništa ne vidim. Sve ovako boli. To je zato što... ne vidim ništa. U redu. Ali znam da se dešilo jako puno štine. Čekaj, što se dešilo Max Sebo kancelari? Ovdje se dešilo štine jako puno. I oni, ja sam htio ovdje da uskočim, dohvatio sam sapun i eksplodiralo. U redu. Odmah svi idite u krevet. I došlo je puno tačkica. U redu. Sad vi idite. Da ćemo obuciti sve pijadžane i odmori se gledati. U redu, tata, hoću.
Nadam se svako dete to zna. Hajde, hajde. Eto, sad je ovde moje mesto. Dođi ti, dođi ti. Sleći. Ovde se dešava jako puno požara u Nabuju. Lake Paunga. Ovde su se Gungani uplašili jer nisu znali zašto. Sledeći. Sledeći! Hej, ja sam Ljuka. Ja sam Pero. Ljuka i Pero. Gasi. Nećemo ništa gledati. Ne radi taj televizor. Zašto ne radi?